verovali ili ne, od 2000. godine, 17 godina, nikada nije formiran nadzorni odbor Skupštine Srbije za sprovođenje izbora. Narodna skupština ima obavezu formiranja nadzornog odbora za kontrolu sprovođenja izbornih procesa u Srbiji. Sve piše u zakonu. Zakon jasno propisao kako da u Srbiji imamo poštene i fair izbore. I vlast ne želi da ima takve izbore. Ne znam šta je smešno, gospodine Orliću. Vama je smešno poštovanje zakona. Poslaniče, što nikada niko nije ispoštovao zakon. Poslaniče, poslaniče, molim vas. Molim, vi prekidate mene i uzimate moje vreme. Da, u prostakluku, da. Molim? Da. Hoćete da nastavite da... Hoćete da nastavite da predlažete ili nešto drugo da radite? Poslanik ne želi dalje da obrazlaže. Naravno da želim dalje da obrazlaže. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Kako je s njim sramota? Poslaniću, uzdajte vaše negativne strasti kad dolazite na zasedanje. Vi ste stvarno bruka i sramota. Hvala za to što ste rekli da sam poludeo. Vi ste stvarno bruka i sramota. Hvala, poslaniću, zahvaljujem za